O, nek donese. Ponijet ću u mat kuć, da ne izbaci. I ti ne donesi jednu slika Milana. Slikaj ti njega. Evo da ideš na Facebook večeras. Tako je. Mene i pripada, ja sam tu. Nisam najstariji, ali sam tu. Pripadam toj generaciji. Da. Tako je. Normalno. Ovo činile malo ovog žara, znaš. Jer ima žara lepoga. Gori.